Ajde. Da vidim ja sam se prvi javio ću poslednji. Da vidim karaktere ovih ljudi. Ajde, ne znam koga će ne, oni će se dogovarati. E, pa ništa, ja ću ovaj kratko jasno, kao i svaki put, kao što sam rekla, imam priliku i sada da nominujem Mariju Malivuk zbog nekih ličnih konflikata, neću da se ponavljam uopšte dužim, zbog ovaj nekih izrečenih reči koje ja neću preći, tako da eto, Mariju Malivuk monstruma nominujem i to je to. Ajde, Jovana. Evo, dobar dan svima, pa isto kao prošli put, Uroša Rajačića nominujem, znate svi šta je bilo, dečko je folirant, dečko me iskoristio. Ja u životu od svojeg partnera nisam doživjela da mi neko kaže čudo da mi nisi prenela sidu, tako da ovaj, eto, vi to niste ni znali. Tako da jeziva uvreda, bila sam ja prisutna, jezivo. Da, užas, katastrofa, tako da eto, sve vam je jasno, to je to. Danka? Ja ću isto uroženiti, rekla sam sve, imali smo i on konflikt, ovdje jeste mi se izvinio i sve, ali ne prestaje sa njegovim ponašanjem, ne samo prema meni, nego i prema Jovani, prema drugim ženama, nasilnik i vređa i evo i ovo što sam čula, Jovana mi je rekla juče isto to gde je rekao za tu bolest, to je užas, tako da njega ću da nominujem, ali ja isto također imam sa njim lični sukob, tako da njega ću. Ajde Stefani, ti pa da ideš da odmah. Dobar dan, ja se izvinjavam, kod bara sam bila. Nominujem Uroša Stanića. Opet isto iz razloga što provocira sve, bezobrazan je drzak. Juče smo mogli da vidimo eto, opet njegovo ponašanje. Eto, to je to. Hvala. Ajde, Miksević, ti. Ajde, Šan. Ja, eto, sa kim sam imao konflikt i to. Sad mnogi će očekivati opet da kao nominujem Stanislava i sve to. Ne, ja baš želim on da bude tu jer polako je počeo da se otvara i vidjeli smo njegovih, kako se zove, njegove reakcije i vidjeli smo da iz dana u dan se menja kako u izlaganju, tako i u ponašanju. Bože moj, vidjet ćemo, tek je 10 dana, a promjene su evidentne, ogromne. Ono što sam pričao, tako da vidjet ćemo pravo lice tek i doći ćemo na ono moje. A naravno, neko sa kim sam imao konflikte mjesecima unazad, do duše sad me stvarno ne dira, ali vidim da se ne zaustavlja, da je ubacio ono baš u turbo. Što kažu ovdje, ko je rekao ovako, sport, ko je pokazano pre neki dan, pa sam umro od smeha, mislim, car. Ubacio je baš ono, krenuo je jako. Ne sviđa mi se to što radi, ne sviđa mi se što na taj način se igra sa ukućanima, što žele da ih izbaci iz tahta, da ih eliminiše odavde. Ne preza ničega. Stvarno je ono, ne znam, nešto ono, najlošija osoba koju sam upoznao, video, to je Uroš Stanić, tako da ono, mogu bi da davim u njemu još jedno pola sata, ali mislim da nema svrhe, da u svakom izlaganju sam jasan što se njega tiče. Tako i u ovom, eto, Uroš Stanić još jednom s moje strane. Ajde, Snežu. Naravno. Dobar dan, dragi odabrani. Dobar dan svim gledalacima. Pa, s obzirom da ne mogu Buđolu po treći put da nominujem, Jelena Ilić neću davati previše na značaj, ona je pokazala ko je šta je. Neki koje bih ja nominula, s kojima imam lične sukobe, su u odabranima, tako da njih ne mogu da nominujem. Ja sam se odlučila ove nedelje da svoj glas da Mariji Malivuk. S obzirom da ste prisustvovali kad sam ja nju navodila za, više ne znam ni koje je bilo navođenje, ali svakako ona je prišla i meni bez ikakvog razloga polila me u sred emisije. Devojka koja ne može, to je žena tačnije od 40 godina, koja ne može da podnese da je neko drugi uspešniji od nje, da je neko drugi elokventniji, da je neko drugi lepši, da je neko drugi pametniji. Apsolutno, ja sam rekla da je ona po meni zli patuljak, s obzirom da sam ja Snežana pa ima 7 patuljaka. Ona je jedan od tih, ali ona je zločko. Žena koja po meni kvari elitu, kako za slikanje, tako i za ponašanje. Svaku moguću emisiju je uništila. Sve što dotakne uništi. Po meni je užas. Smatram da ne treba da provede više ovdje ni dan. A iskreno dvumila sam se da li nju jer sam se nadala da će je gledaoci odabrati. Pa eto, da je vidimo konačno van ovog prostora.
ali mislim da će se ove nedelje spasiti, verovatno ako bude od strane nas, jer onda gledaoci neće imati prilike, pretpostavljam, na moju žalost. Ali eto, to je Marija Malivog definitivno. Neko ko ne zasluži ni dana više u ovoj eliti da provede, a ima ih ovdje bar jedno još 20 minimum koje bih ja liferovala, kako se to kaže, koji kvare ovaj prostor svojim ponašanjem, svojim izgovorenim rečima, svojim monstruoznim izjavama. I to je to. Hvala. Bako, volim te i volim vas sve i ljubim vas. I hvala svima koji glasaju za mene i podržavaju me već godinama, tako i ove sezone. Ljubim vas. Ej. I ne vrijedite ništa, ja sam odlična. Ajde, Darijane. Ne znam koga da navedemo, da nisu ove ženetine. Ove nedelje stvarno prošao sam u miru, u izolaciji sam. Morat ću onda da ponovim Lakića, iako je to taj, nazovemo, konflikt između nas dvojice Lakić malo splasnuo. A, ne može. Ajde da preskočimo, onda smislim nekog. Izvini, ja neko drugi. Aj, Miksi. Lakić, viš, ubilo me sunce. Dobar dan gledocima. Drago mi je što je zvonilo ovako rano. Usvalila bih se... Ne bih stigla da se spremim za rođendan onako kako ja baš želim i kako dolikuje da se ode na rođendan jednog gospodina. Tako da hvala velikom šefu što vas je probudio ranije ovim pismom, iako kafu nisam popila. Pa što se tiče nominacija, ima ih pregršt koje bih nominovala. Neke ne mogu očima da gledam, ne mogu da kažem mrzim jer mržnja je preteška reč. Neke ne mogu da slušam. Neke ne mogu da organski podnesem, ima više tu kategorija. Jutro se za divno čudo, nominovani bi bio skraćeni, ali kada sam se vraćala, kada sam bila da se presločim, sjela sam u vešeraj gdje je on umalo zaplakao i izvinio mi se, htio je da mi se izvini za sve postupke, jer ja izvinjenja naravno nisam htjela, malo sam jutro su 7-8 ujutru. Tako da, apsolutno, nikakva izvinjenja ne primam ni od koga, pogotovo od njega koji je izgovorio šta je izgovorio. Svestan je da se bliži kraj realitija, svestan je da treba da se izađe odavde, svestan je do nekada šta je meni uradio, na koji način je ponizio moju porodicu. Ne može niko da te ponizi, s obzirom da ja znam koja je moja porodica i ljudi koji nas znaju, znaju odlično ko smo mi. On je to dokazao i u odnosu sa Teodorom, da je isti, identičan, ako ne još gori. Mene bar nije nikada pljunuo, nikada prstom ovako dotakao nije. Tako da je to dokazao sam po sebi. Buđolu ne mogu da nominujem, ali zato mogu da nominujem onog ženskog ološa. Najgoru i najmorbidniju žensku osobu svih realitija koja non stop dobacuje kada Buđola napada mene. Ako im je do deteta, neka prave dete. Ja ne znam šta hoće od mog deteta. On je upisan kao NN iz razloga, znate svi kog, što nije htio da dođe da izvedemo Željka. Posle 5 godina se setio šatro da mi preti kako Centar za socijalni rad treba da dođe u moju kuću, kako je samo u idealnim uslovima, kako je on izgovorio, sanjiva sam, ja dok ne pobijem kafu ljudi, ali ispričat ću kako je kod nas opštih, ne znam ni šta je izgovorio, kako živimo u Stračari, poljskom WC-u, kako Centar za socijalni rad treba da dođe da vidi u kakvim uslovima Željko živi, kako mi se od Marta nešto oduzima, čas priča da nemam starateljstvo, čas da će mi ga trajno oduzeti on. Zato sam imala postarateljstvo, znala sam s kakvom budalom imam posla, da bih se osigurala, dala mojoj mami dok sam ovde, a inače ni po kom osnovu ne može da mi se uzme starateljstvo, jer nisam ni narkomanka, ni psihijatrijski bolesnik, ni ne znam ni ja šta sve treba da posjeduje žena da bi se oduzelo starateljstvo, tako da ni po koju cenu ga ne može oduzeti ni meni. Ja sam htjela da se ogradim i naravno mami sam pred ulazak u realiti otišla u Centar za socijalni rad i dala i sam se odao da je u prethodnoj sezoni ljubomoran što zarađuje novac za Željka, to jest ne u prethodnoj nego u onoj tamo dok ja nisam bila tu, prijavio Centru za socijalni rad. Ja im želim da rade na trećem detetu, na njihovom zajedničkom detetu, da se ostave mog deteta na miru. Moje dete kad poraste kao i Lena, uvidjet će sve, pa ako bude želilo da vidi takvog oca,
ja ću mu reći naravno i gde je i šta je i nikada mu neću zabraniti i uskratiti to dok ne budu video sam kakav je, a vidjet će. Što? Jer Milena nije glupa devojčica i ni na nju niko nije uticao. Videla je ko je majka, ako je bio tu sve vreme uz nju, ispoštovanja prema njima ne želi da gleda njega. Tako za sve izgovorene reči da sam nimfomanka, narkomanka, alkoholičarka, neke tužbe mi pominje, kako sada Željko živi loše u našoj porodičnoj kući, više ne zna šta, taj čovjek šta da izmisli, izobličio se od zlobe, ali s obzirom da ne mogu po treći put, tu zlobu prenosi i posjeduje Jelena, bračni par koji se ljutio jer nije bio opušten klip, a nemaju nikakav vid emocija, čak prijatelji imaju veći vid emocija od njih dvoje. Najveća emocija ima kad šetaju u beku, jedan sa jedne strane, drugi sa druge, i kad se igraju sa njom, nijedan poljubac, nijedan zagrljaj, čak i šta više nekako može da posumnja da su uopšte u nekoj bračnoj zajednici. Apsolutno neinteresantni i kao bračni par i kao ljubavni par, osim kad i on kaže, kad ona ustane, ćuti, sedi! Onda se ona nadovezuje i bez ikakvog razloga upada, vređa mene, ponižava isto kao on. Ja nikada ne bih dala za pravo bilo kojoj ženi koja ima dete sa nekim koga ja, kako ona kaže, voli, u ovom slučaju Jelena, da vređam, skrnavim njeno majčinstvo, a pritom nikada nisam otišla u njihovu kuću i pojma nemam o toj ženi ništa, osim toga što mi je majmun pričao, ja pričam u trećem licu, tako da bez premca nominujem Buđolinu. Nema konkurenciju, ona pa 10 mesta praznih. Za sve izgovorene reči, ne samo ove, evo držat ću se ove nedelje koje je izgovorila, šta mi je sve uputila, da sam nervni bolesnik, da imam dijagnoze, da mešam medikamente i alkohol, to je vrsta droge, da se razumemo, da šta sve radim, da sam nimfomanka, da mi je kuća ovakva, da su mi roditelji ovakvi, da smela se kada je Ivan rekao da ću ja kod kapije da ću još 10 dana da živim, a moj roditelj još 10 minuta, ona je reka tako je, Beka uskoro ide kući, a Željko će za 10 meseci kod nas kući, aludirajući da će da mi umre mama za 10 meseci, reporterka na kapi nije mogla da veruje šta sluša. Isto tako je krenula kada je reporterka bila da deli ručak i rekla je, on je rekao sredit ću te, ja diskvalifikovat ću te, a Jelena je reka, mislim, Buđolina je reka, slobodno moši mene da udariš, meni bi išlo u prilog koji dinar više preko ovog mog ogromnog honorara koji imam, tako da ne prezaju ni od čega, čak vole da ih ljudi biju, to su realitima pokazali, kako bi gubili honorare, a oni imali na osnovu čega da tužete ljude, nominujem nju i to je to. Ja smatram da sam više dosadna sa tim nominacijama, jer sam u odabranim, ali ja zaista nemam koga. Teodora je skrenula pažnju skraćenom za porodicu. On je pokušao da se izvini, nikada mi se ne može izviniti. I pričao jutro kako vole Željka, palamudio nešto. Ja sam cela samo da ispušim cigaretu i čekala nešto da vidim. I videla sam, tako da nominujem Buđolinu. Ovo je najkraće što sam mogla da izložim od otičnoj seljančuri. Ne kažem ja da je seljak oni koji je sa sela, nego ko se ponaša tako seljački, odvratno, neemancipovano, tako da bez premcanju. Hvala, Miksija. Još 50 puta da budem ovdje, još 50 puta bi nominovala nju ili njega, samo vode da pijem. Meni je to i ovako, zato što ja nemam 20 ljudi, generalno volim puno ljudi i trpim sve različite karaktere. Zato sam trpim. Verovatno sam zato ugostitelj od svoje 18. godine i privatni preduzetnik. Pričat ću vam to u dvorištu dok se budemo sunčali i pokazivao vam moje zmijsko tijelo bez treninga, proteina i ostalog. Ali to ćemo ostaviti kada se budemo sreli u dvorištu. Predivan je dan, neću dužiti. Ove nedelje nemam nekih naročitih sukoba. Ja generalno pričam sa ljudima u kući. Ja mislim da jedino ne pričam sa Nenadom Macanovićem, poznatom kao Bebica, a od ranih dana Macanović je Macan. Macan. Macan je bolje nego Mačak. Jer nekako Macanović Mačak,
To je kao, znaš, kad, kad dobiješ mačke pa kažeš, ej, ko hoće da udomiš dve, tri nekome. A ovako, macan, to je ono što si zadržao za sebe i kupio mu auto, pa se razumeš. I onda bi ja ga zvao macanom i uglavnom, ja sa njime ne razgovaram, dečko je udario me. Bila je ta situacija gdje je on sjedao na sofi i onda se obratio Miljani Kulić i rekao joj je, ludačo, bolesniku, ja ću tebe diskvalifikovati za 24 sata, gdje on prezentuje kao svoju smirenost da on može druge da isprovocira, a ne samoga sebe. Zadrčao se sa sofe, seo preko puta i tom prilikom ničim izazvan me je udario dva puta otvorenom šakom u predelu lica, to se tako, pošto sam ga tužio, to je pravno se tako karakteriše, gdje je, sem što mi je naneo lake telesne povrede, povredio moju čast, čast ugled da, i baš je, i pogotovo što je još je javno, katastrofa. Pa i, ali jest, ajde bol manje više. Ne, to se ne zajebam, ajde. A stvarno mi jeste, šta mene to bolelo me 3 sekunde, ali realno me je baš uvredio i gađao me staklenom teglom, kojom je pogodio stop onda mene, gdje je pretio da moje tijelo teško povredi i zdravlje teško naruši. Ja sa njima ne razgovaram i navešću njega. Hvala. Što se mene tiče, naravno, na prvom mestu bio Ivan Marinković. Ima ih 30, ima jedno 30-ak osoba koje bih naveo ovdje i izbacio odmah. Ivan Marinković, s obzirom da je bio već dva puta za redom, njega ne mogu. Također, kao par uz njega uvijek ide i Jelena. Ali s obzirom da smo dobili pretnje koje su meni presmešne od strane Bebice ove nedjelje i rekao je da će on onako početi meni i Anitu da komentariš. On nije baš tako rekao komentariš, nego kao rekao je sad ću ja na njih, na Milanu i Samira. S obzirom na to, ja ću i na ono što je odreagovao nakon Anitu, a ja sam, boga mi, štedeo dosta Teodoru zbog njega jer smo bili dobri. Nikada nisam htio ni da je uvredim, niti da prokomentarišem nešto loše. Također i ona radi na tome da ubaci njega u vatru time što vređa Anitu. Vidim, stalno nešto ona dobacuje i svašta nešto govori. A on je neko koji juče pokazao kada je govorio sve Milani šta izgovori za decu i ostalo, s obzirom da je juče izgovorio, odnosno jutro, sve ono Milani i za decu njenu i za da su teleće glave i da će se potruditi da može da diskvalifikuje za sekund i ostalo, s obzirom da je eto krenuo sa tim pretnjama, odnosno počeo je da radi na tome kako je pretio Milani, a pretio je meni Aniti. Eto, iz tih razloga ću nominovati njega. Preskočit ću ove nedelje Buđolu jer ne mogu. Buđolinu svakako neka ona bude tu, nek pokazuje još sve. Ono kao što sam i rekao pre 3 ili 4 nedelje, da će ona tek pokazati koji šta je. A rekla je Mići da mu je čerka jalova, da je Onaniš ovdje, optužila ga da je Onaniš ovdje na televiziji. I rekla da se deca rađaju zla, tako da neka bude ovdje, nek sedi i neka svakog dana i svake nedelje sve više i više pokazuje koliko je loša. Tako da što se mene tiče, nominovat ću Bebicu. Kažem opet, meni je presmešno to što on misli da su njegovi komentari ovdje validni, bitni, njegovo bitisanje ovdje. Eto, da ne bih dužio, što se mene tiče, nominujem Bebicu. I sada imamo dva glasa za Stanića, Rajačića, Malivog i Bebicu. Čekaj. Gdje je Sloba da glasa? Koliko dva glasa? Dva glasa imaju, Malivog ima, je li tako? Da. Bojana nominovala Malivog, ti si nominovala. Njih dve su Rajačića. Rajačić. Danka je Stanić i ti si Stanić. Ne, ona je Rajačić. Ti si Rajačić. I ti si Rajačić. I Rajačić, Stefani, Šasu Stanić. Imamo Bebicu. I Bebicu. Ovdje sam, ajde, neću puno se mešam, ali mi smo imali situaciju, ovdje sam 2,5 mjeseca u odabranima. Kada smo čak imali dvoje, mi smo glasali između njih dvoje na kraju svi zajedno i odabrali smo jednoga. I to je uvijek prošlo i bilo legalno, do skoro dok nismo rekli aj pusti, ne bude dvoje. Kad je bila situacija Munje još neko.
I mi smo realno, ja predlažem da umjesto da šaljemo četvoro, da mi izglasamo jednog ili dvoje. Meni je baš zanimljivo da idu svoj četvoro. Pa ne, brate, da. Kako idu sve meni? Svoj četvoro da idu. Ja bi još četvoro. Pa tako smo izglasali, šta da radim? Pa može, tako smo izglasali, što da smo njivali. Ako ne idu i četvoro. Da, zašto? Onda nećemo ni dvoje, onda da izbacimo dva postima. To bi bilo šest ljudi umjesto troja. Pa nije to do nas, Dario, to je takva su pravila. Tako su pravila. Onda bi trebali svi jednog da glasamo. Ako je greška, velike šefće postavljaju. Nabroj četiri imena, još jednom i da idemo. Znači, Marija Malivuk, Nenad Macanović Bebica, Uroš Rajačić, Uroš Stanić. To su ove četiri osobe od strane odabranih koji su nominovani ove nedelje. Eto, ako treba nešto da se menja, reće nam, ako ne, svo četvore idu u izolaciju i to je to. Sastanak je završen.